Kulturno-umetničko društvo Golija iz Novog Pazara ove godine na manifestaciji Prođoh Hlevač, Prođoh Šumadiju pobedilo je na takmičenju za najlepšu i najoriginalniju narodnu nošnju u veoma jakoj konkurenciji. Ova manifestacija održava se punih 48 godina u organizaciji opštine Rejkovac, njihove turističke organizacije i kulturno-prosvetne zajednice. Mi smo kao društvo poziv za tu manifestaciju već dobili u junu mesecu i zato su nas oni pozvali da mi budemo gosti u tom revijalnom programu igračkom. Međutim, u okviru tog sabora postoje neke takmičarske kategorije. Mi smo se prijavili za najoriginalniju narodnu nošnju i eto, dobili smo prvu nagradu za najoriginalniju nošnju, tako da smo nastavili taj kontinuitet nekako dobijanja tih nagrada, što mi je jako drago i ne samo zbog mene, već i zbog mojih saradnika, a i mojih igrača, jer ne samo ja, već i oni su jako veliki trud uložili u samoj nabavci te narodne nošnje. I jako, jako mogu da se pohvalim da imamo jedan podgolijski deo narodne nošnje kvaliteta.